Podvižničke pouke prepodobnog Jefrema Sirina. Deo prvi. Podsticaj na pokajanje i građenje spasenja. Prva pouka. Priđite voljeni, latimo se trgovine dok još traje dan za trgovinu. Priđite, steknimo život večni i kupimo spasenje naših duša. Uhvatimo se za prekrasnu misao i zaželimo carstvo i raj. Druga pouka. Podvizavajte se u ovaj 11. čas. Žurite da ne biste ostali iza zatvorenih vrata. Veče je blizu i nagradodavac ide sa velikom slavom da svakome da po delima njegovim. Pokajmo se, bratio, dok još ima vremena. Treća pouka. Poslušajte šta govori Gospod. Biva radost pred anđelima Božijim zbog jednog grešnika koji se kaje. Evanđelje po Luki, glava 15.10. Zbog čega se onda predaješ neradu, grešniče? Zašto se predaješ očajanju? Čega se plašiš kad na nebu biva radost zbog tvog pokajanja? Anđeli se raduju, a ti se predaješ nemaru. Arhanđeo objavljuje pokajanje, a ti se bojiš. Nerazdeljiva trojica kojoj se hranjamo te poziva, a ti uzdišeš. Četvrta pouka. Zaplačimo malo ovde, da ne bismo plakali tamo, u večnim mukama. Drugi Hristov dolazak bit će iznenadan, kao strašna munja. Onaj čas svako će primiti po svojim delima. Svako će požnjeti ono što je posijao. Svi ćemo otkriveni predstati sudu Hristovom i svako će sudiji dati odgovor za samoga sebe. U taj čas niko neće moći da pomogne. Svako će sa strahom i trepetom stajati u očekivanju da čuje Božju presudu. Peta pouka. Zbog čega se nemarno odnosimo prema Svetom pismu i Hristovim rečima? Čujte šta govori Gospod. Reč koju ja govorih, ona će mu suditi u posljednji dan. Evanđelje po Jovanu, glava 12, 48. Koja je to reč? To je njegovo sveto evanđelje i ostale knjige Svetog pisma, knjige proroka i apostola. Nemojmo biti nemarni prema onome što je u njima napisano. Nebo i zemlja će proći, ali reči Hristove neće proći. Evanđelje po Mateju, glava 24, stih 35. Šesta pouka. Priđite, ljubljeni, i bacimo se u more milosrđa Božijeg, dok nije nastupio taj strašni dan. Sam Bog nas poziva. Hodite k meni svi, i ja ću vas odmoriti. Evanđelje po Mateju, glava 11, stih 28. On poziva sve, budući da hoće da se svi spasu, neka se niko ne koleba, jer on kaže, onoga koji dolazi meni, neću isterati napolje. Evanđelje po Jovanu, glava 6, 37. A ko je taj koji mu dolazi? Onaj ko sluša njegovo slovo i ispunjava njegove zapovesti. Poslušajmo ga i povinujmo se, jer strašno je pasti u ruke Boga živog. Sedma pouka. Pokaj se, grešniče, sa smelošću gledajući na bezgranično čovjekoljublje Hrista koji je rekao: nisam došao da zovem pravednike, no grešnike na pokajanje. Evanđelje po Mateju, glava 9, stih 13. Pokaj se dok još ima vremena, da ne bi bio postiđen na strašnom sudu, gde će sa strahom stajati hiljade hiljada anđela i svetih, gde će se otvoriti knjige dela i gde će tajno postati javno. Sudija je silan i sud neumoljiv, a dela i ognjena reka su pred očima. Razmisli o svemu tome i pohitaj da se spašiš. Osma pouka. Šta čekaš? O čemu razmišljaš? Zar će neko drugi odgovarati za tebe? Zar ne znaš da će svako sam za sebe dati odgovor Bogu
da će svako požnjeti ono što je posejao i da će svako poneti svoje sopstveno breme. Rasturi to breme grehova dok još ima vremena. 9. pouka. Ti si se jednom zauvek odrekao Satane i svih dijela njegovih, pred mnogim svedocima davši zavet Hristu. Sećaj se toga i ne zaboravljaj. Znaj da su toga časa sveti anđeli zapisali tvoje reči, te da tvoje zavete i odricanje od Satane čuvaju na nebesima do strašnog sudnjeg dana. U dan suda oni će izneti tvoje zavete i reči usta tvojih pred strašno sudište, i tada ćeš čuti. Po tvojim će ti rečima suditi zli slugo. Evanđelje po Luki, glava 19.22. Budi milostiv prema sebi i poštedi svoju dušu. 10. pouka. Pogledaj na druge i na njihov podvig. Oni se staraju o spasenju, trude se u svakom dobrom delu, čuvaju se od svega rđavoga. Zavoleli su uzak i tesan put, poste, bdiju, zlopate se i plaču. Njihova usta uvek proslavljaju i slavoslove ženika, njihove oči uvek gledaju lepotu njegovu i njihove duše se raduju. 11. pouka. Razmisli i pogledaj. Ovaj ženik se već približava. On dolazi da uvenča one koji se zakonito podvizavaju i koji su zavolili uzani tesan put. Dolazi da pomiluje milostive. Dolazi da učini blaženima siromašne duhom i da obogati one koji su bili gladni i žedni njega radi. Dolazi da osvetli što je sakriveno u tami i da objavi namere srca i da svakome da po delima njegovim. 12. pouka. Najzad će se iznenada razleći vika. Evo ženik dolazi. Evanđelje po Mateju, glava 25, stih 6. Evo očekivane radosti, pohvale pravednih, sunce pravde. Evo ženika, izlazite mu u sretanje. 13. pouka. Tada će oni čije svetiljke svetlo gore i čija odeća čista poći, u sretenje Gospodu sa radošću i smelošću, radujući se i nadajući se da će njihove svetiljke neće ugasiti. A šta će biti s tobom? Primećujući da se tvoja svetiljka gasi, sa užasom i tugom ćeš se obratiti prvima sa molbom da ti daju malo ulja. I čućeš, idi prodavcima i kupi sebi. Evanđelje po Mateju, glava 25, stih 9. 14. pouka. I poći ćeš, ali nećeš naći gde da ga kupiš, jer vreme životne trgovine je već završeno. Tada ćeš sa velikom smućenošću, plačući i tugujući, reći sebi: poći ću, pokucaću na vrata milosrđa Hristovog, možda će mi ih milosrdni Gospodi otvoriti. Poći ćeš i kucaćeš, međutim, ženik će ti uznutra odgovoriti: zaista ti kažem, ne poznajem te. Evanđelje po Mateju, glava 25, stih 12. Idite od mene svi koji činite bezakonje. Ti nisi bio milostiv i zbog toga nećeš biti pomilovan. Ti si hranio svoje telo i svoju odeću u prljavu nečistotama. Kako onda hoćeš da uđeš i da oskrnaviš moje carstvo? Ti si ispunjavao volju đavolja, a moju odbacio. Nema tebi udala sa mnom. Idi od mene u oganj večni. Evanđelje po Mateju, glava 25, stih 41. 15. pouka. Slušajući ovo, stajaćeš postiđen. U isto vreme do tvojih učiju će doći glas radosti i veselja. Prepoznaćeš glas tvojih prijatelja i gorko ćeš uzdahnuti, govoreći: teško meni nesrećnome, kakve slave sam se lišio i od kakve zajednice sam odlučen zbog zlih i nepristojnih dela svojih. Ali zaista je pravedan sud Boži, zaista pravedno trpim takvo lišavanje. Oni su živeli u uzdržanju, a ja sam trčao za svakovrsnim zadovoljstvima.
Oni su pevali psalme, a ja sam pevao sramne pesme. Oni su se molili, a ja sam bezbrižno ležao ili šetao. Oni su plakali, a ja sam se smejao. Stoga se oni sada raduju, a ja tugujem. Oni se vesele, a ja plačem. Oni će carovati sa Hristom u vekove vekova, a ja ću sa Antihristom biti bačen u oganj večni. Teško meni, nesrećno me. 16. pouka. To i tome slično ćeš govoriti tada mučeći se, premda bez ikakve koristi, jer tamo nema koristi od pokajanja. Prihvatimo se napokon brige o spasenju duše, jer to je jedino potrebno. Evanđelje po Luki, glava 10, stih 42. I telo zahteva izvesnu brigu, premda ne veliku. Briga pak u duši treba da je neprestana, jer duša je vrednija od svega. Ti se sastojiš od duše i tela. Duši daj duševnu, a telu telesnu hranu. Nemoj dopustiti da ti duša umre, nego je hrani rečju Božjom, psalmima, himnama i pesmama duhovnim, čitanjem duše spasonosnog pisma, postom, denjem, molitvama, suzama, nadom i razmišljanjem o budućim dobrima. Sve to i tome slično jeste hrana i život za dušu. 18. pouka. U celokupnom svetom pismu se proslavljaju samo oni koji idu uskim putem, dok se onima koji su stupili na prostran i širok put uvek predskazuju nevolje. Ostavimo široki put koji vodi u propast i stupimo na uski kako bismo, potrudivši se malo ovde, carovali u vekove vekova. Potrudimo se uvek imajući pred očima onoga koji će doći da sudi živima i mrtvima. Neprestano držimo u sećanju večni život, beskonačno carstvo, stajanje sa anđelima, prebivanje sa Hristom. 19. pouka. Nemoj da se zanosiš time što si mlad. Naprotiv, neka u tvojim ustima uvek bude psalam, jer izgovoreno ime Božje progoni besove. Čak i kad na posao prostireš svoje ruke, neka ti jezik govori psalme, a um tvori molitvu. Sam Gospod ubeđuje svakoga da se još ovde priprema za budući život. Potrudimo se da tako i činimo. Ako se ispotaknemo i sagrešimo, lečimo se suzama dok je još vreme pokajanja. Vreme pokajanja je kratko, a carstvo nebesko nema kraja. 20. pouka. Mi ublažavamo svete i želimo njihove vence, ali ne želimo da podražavamo njihove podvige. Zar mislite da su njima darovani venci bez truda i nevolja? Želite li da čujete kakav su mir imali u ovom životu? Bijah u mukama umoreni, potucaše se u kožusima, u oskudici, u nevoljama, u patnjama i ostalo. Hoćeš li da zajedno sa njima večno caruješ? Idi njihovim putem. 21. pouka. Naši oci su kao svetila obasjali svoju zemlju. Oni su kao dragoceno kamenje i mnogoceni biseri poživeli posred trnja i korova, među jereticima i nečastavim ljudima. Zbog njihovog visokog i čistog života, sami njihovi neprijatelji su postali njihovi podražavatelji. I ko nije dolazio do skrušenosti videći njihovo smirenje? Oni su se ovde podvizavali, a tamo se raduju, jer i Bog se proslavio u njima i ljudi su se od njih poučavali. 22. pouka. Ostavivši pravi put, tok našeg života ide po stenovitim i krivudavim mestima. Ne vidim čoveka koji bi Boga radi sasvim ostavio imanje i radi večnog života u potpunosti napustio svet. Nema ni krotkog, ni smirenog, ni bezmolnog. Niko se ne uzdržava od nanošenja uvreda i niko ne trpi klevete. Svi su skloni gnevu i vole da protivreče.
svi su lenjevi i razdražljivi i brinu se o otmenim odećama. Svi su tašti i slavoljubivi i svi su samoljubivi. 23. pouka. Mi slušamo da je sam Bog slovo bio razapet na krst i umro radi naših grehova i smejemo se, predajući se rasejanosti. Sunce je, ne trpeći sramoćenje vladike, potamljalo, a mi ne želimo da izađemo iz tame naše grehovnosti. Zavesa hrama se pocepala sama od sebe, iako nije nimalo sagrešila, a mi ne želimo da se naše srce razdare od skrušenosti zbog naših grehova. Pokajmo se, napokon, bratio, kako bismo umilostivili Boga za naše grehove. 24. poruka. Bojim se da nas onaj dan ne zatekne iznenada i da ne budemo odbačeni kao nagi, bedni i nepogodni. Jer upravo se to desilo sa onima koji su živeli u dane Noja. Jeđahu, pijahu, ženjahu se, udavahu se, kupovahu, prodavahu do onoga dana, kad dođe potop i pogubi sve. Evanđelje po Luki, glava 17, stihovi 27 i 28. 25. pouka. Ko hoće da se spase, neka remnuje za spasenje, i ko želi da uđe u carstvo, neka ne bude len. Ko hoće da se izbavi od ognja genskog, neka se zakonito podvizava, i ko ne želi da ga bace neuspavljivom crvu, neka bude bodar. Ko hoće da uđe u bračnu odaju i da se veseli, neka pripremi svetiljku i ulje u sudu. Ko očekuje da ga pozovu na ovnu bračnu gozbu, neka pripremi svetlu odeću. 26. pouka. Car grad je pun veselja i radosti, pun svetlosti i zadovoljstva. Onima koji obitavaju u njemu, zajedno sa životom večnim, on pruža svaku utehu. Onaj ko želi da živi u gradu u kome živi i car, neka ubrza svoj korak, jer dan se primiče kraju i niko ne zna šta će mu se desiti na putu. Ima putnika koji znaju da je put dug, pa ipak ležu da spavaju do večera. I kada se probude, oni vide da se dan primiče kraju. I tek što započnu putovanje, njih sustiže oluja, grad, grmljavina, sevanje munja. Sa svih strana ih obuzimaju bede i oni nisu u stanju niti da stignu do prenoćišta, niti da se vrate u mesto iz koga su krenuli na put. I mi ćemo pretrpiti isto ukoliko budemo nemarni u vreme pokajanja. Mi smo stranci i duštaci, Psalm 38, stih 13. Postarajmo se da na vreme uđemo u svoj grad i otačbinu. 27. pouka. Mi smo bratio duhovni trgovci. Mi tražimo mnogoceni biser, spasitelja našeg Hrista, riznicu koja se ne može pokrasti. Nemojmo biti lenji u traženju tog bisera. Blažen je i tri puta blažen onaj ko je poremnovao da ga stekne. Međutim, krajnje je jadan i bedan onaj ko je bio nemaran da sam stekne stvoritelja svih i da ga stekne kao stvoritelja svih. 28. pouka. Zar ne znate da smo mi loze istinskog vinogradskog čokota koji je Hristos? Pazite da se neko od nas ne pokaže besplodan. Obrađujući svoj vinograd, Otac istine se sa ljubavlju brine onima koji donose plod, kako bi doneli još više ploda. One pak koji ne donose ploda, on seče i izbacuje napolje iz vinograda na sažeženje ognjem. Pazite na sebe da vas, kao besplodne, ne bi posekli i predali ognju. 29. pouka. Mi smo također dobro seme koje je posejao Sazdatelj neba i zemlje, Vladika Hristos. Eto, već je došlo vreme žetve i srpovi su u rukama onih koji žanju. Oni samo čekaju znak Vladike. Pazite
da se i mi ne pokažemo pleva i da ne budemo svezani u snopove i bačeni u oganj večni. Evanđelje po Mateju, glava 13, stih 30. 30. pouka. Zar ne znate da nas je car nad carevima pozvao na bračnu gozbu u svoj dvorac? Zašto se onda predajemo nemaru i ne staramo da steknemo svetlu odeću, svetiljku koja jasno gori i ulja u posudama? Kako ne razumete da tamo niko neće bez odeće? Znate li pak šta će pretrpeti onaj ko nema bračnu odeću, a uporno nastoji da uđe? Po zapovesti cara, njemu će svezati ruke i noge i baciti ga u tamu najkranju, gdje će biti plač i škrgut zuba. Evanđelje po Mateju, glava 22, stih 13. Bojim se da i nas, koji smo ukrašeni samo spolja, telesne strasti ne izbace iz bračnog dvorca. 31. pouka. Koji je otac toliko sastradalan? Koji je otac toliko milostiv? Koji otac voli kao naš vladika koji ispoljava ljubav prema slugama svojim? Ona svime snabdeva, sve nam priprema u izobilju, leči naše duševne rane i dugo trpi kada ga ostavljamo, želeći da sve učini naslednicima carstva svog. On grešniku oprašta grehe, pobuđujući ga na revnost i brzo pomaše nemoćnome kako ne bi upao u malodušnost. On bi mogao da nas silom privoli na dobro. Ipak, on to neće, kako naše proizvoljenje ne bi lišio svojih pohvala. Zar ćemo biti lenji da mu ugađamo kada nas tako ljubi i miluje? On je iskupio i prosvetio oči naše gume. On nam je darovao poznanje o sebi. Dao nam je da okusimo njegovu sladost, kako bismo jedino njega tražili. Blažen onaj koji je okusio ljubav njegovu. On se time pripremio za neprestano naslađivanje njegovom ljubavlju. 32. pouka. Ko neće zavoleti takvog vladiku? Ko se neće pokloniti i ispovediti blagost njegovu? Kako ćemo opravdanje imati u dan suda za svoju nemarnost? Ili šta ćemo mu reći? Da li da nismo čuli ili nismo znali ili nismo bili naučeni? Međutim, po svoj zemlji je izašla propoved njegova. Šta on nije učinio radi nas od onoga što je trebalo učiniti? Nije li radi nas išao sa bezmerne visine iz blagoslovenih nedara očevih? Zar on koji je nevidljiv radi nas nije postao vidljiv? Zar se on koji je oganj besmrtni radi nas nije ovaplotio? Zar on koji je besmrtan nije umro da bi nas oživio? Zar on nije pogreben da bi nas vaskrsao zajedno sa sobom? Zar nas on nije oslobodio od neprijatelja, svezavši ga i davši nam vlast da ga gazimo? Zar nas nije uslišio kad smo ga prizivali? Zar nam nije otvorio kad smo kucali na vrata? Čak ako je ponekad i odugovlačio, imao je u vidu samo uvećanje naše nagrade. Privodeći u sećanje sve to, ko će ostati u nemarnosti i bezbrižnosti, ožalošćujući takvog vladiku? 33. pouka. Razmisli, brate, o sledećem. One bratije koji su juče postojali i razgovarali sa nama, danas već nema. Oni su pozvani pred svog i našeg gospoda kako bi pokazali svoju trgovinu. Pogledaj šta je juče, a šta danas? Kao što je juče prošlo slično jutarnjem cvetu, tako će proći i danas slično večernjoj senci. Ispitaj da li je tvoja trgovina uspešna pred Bogom. Naši dani beže kao lakrdijaš. Blaženi onaj koji iz dana u dan stiče sve veću dobit svoje trgovine i ko sabira za večni život. A ti, voljeni, zašto si nemaran? Zašto si lenj? Zašto se opijaš u linijem lenjošću kao vinom? 34. pouka. Zamisli da su se dva putnika susreli na putu i da se oba vraćaju kući.
Kad ih je sustiglo veče, oni su se zaustavili u gostionici do koje su došli i ujutru su se opet rastali. Svako od njih zna šta je u njegovoj kući. Bogatstvo ili siromaštvo, mir ili tuga. Isto se dešava i sa nama u ovom veku. Jer ovaj život je sličan gostionici. Mi je napuštamo kada se vraćamo u svoje mesto i unapred znamo šta nas čeka. Jer svako od nas zna šta je poslao na nebo. Naprimjer, suznu molitvu ili čisto bdenje, ili skrušeno psalmopojanje, ili uzdržanje sa smirenumljem, ili odricanje od zemaljskog. I nelicemerno ljubav i privrženost Hristu. Budi hrabar ako si to poslao, budući da odlaziš u pokoj. 35. pouka. Tebi je dato vreme za pokajanje, a ti ne brineš o pokajanju. Zar ćeš smrti reći sačekaj, daj mi vremena da se pokajam. Otrezni se, voljeni, otrezni se. Poslednji čas će kao zamka naići na tebe. Tada ćeš užasu početi da vapiješ. Avaj, u rasejanosti su protekli dani moji, u neumesnim pomislima sam proživeo svoje vreme. Međutim, kakva će ti biti korist da tako pomišljaš u času smrti, s obzirom da ti se više ne dozvoljava da ostaneš u ovom veku. Stoga se bolje sada udubi svojim umom u ove reči, te prema njima uredi svoj život. 36. poruka. Ko se neće rasplakati, ko se neće ožalostiti, ko se neće užasnosti zbog toga što vladika vasaljenje i sam i preko svojih slugu, proroka i apostola, propoveda i vapije, a nema onih koji slušaju. Obed je ugotovljen, uzvikuje Gospod. Junci moji i hranjenici su poklani. Evanđelje po Mateju, glava 22, stih 4. Ženik sa slavom i sjajem seda u bračni dvorac i sa radošću prima one koji dolaze. Vrata su otvorena i sluge izavljuju svoje usruđe. Žurite da uđete dok su vrata još otvorena. Inače ćete ostati napolje i niko vas neće moći uvesti unutra. Pa ipak nema nikoga da razume. Niko ne ulaže staranje. Lenjost i brige ovoga veka su, slično lancima, okovale naš um. Božanstvena pisma mi pravilno ispisujemo i čitamo, ali ne želimo da ih pravilno slušamo, budući da nam nije ugodno da ispunimo ono što nam se u njima zapoveda. 37. poruka. Ponekad u sred noći, dok se ljudski rod nalazi pogružen u san, iznenada biva velika buka na nebu i strašna grmljavina i strahovite munje praćene zemljotresom. I oni koji spavaju odjednom dospevaju užas. Tako će i u onaj čas, slično najhitrijoj munji, koja neočekivano straši svu zemlju, strašno zatrubiti truba sa neba i probuditi one koje spavaju i vaskrsnuti umrle od početka veka. Ovo nebo i sile nebeske će se pokrenuti, Evanđelje po Mateju, glava 24, stih 29, i sva zemlja će se kao voda u moru ustalasati od slave njegove. Jer strašan oganj će ići pred licem njegovim, čisteći zemlju od bezakonja koja su je oskrnavila. Ad će otvoriti svoja večna vrata, smrt će se ukinuti, a istruljali prah ljudske prirode će oživeti, čuvši trubni glas. Tada će se zaradovati pravednici i razveseliti prepodobni. Savršeni podvižnici će biti utešeni za trud svog podviga. Mučenici, apostoli i proroci će se uvenčati. Blažen je onaj ko se udostoji da u taj čas bude sa slavom uznesen na oblacima u sretanje besmrtnom ženiku. Svako će tamo poleteti u visine srazmjerno sa ovdašnjim razvićem svojih krila. Po meri ovdašnjeg očišćenja svoga uma, svako će tamo vidjeti slavu Gospodnju. I po meri svoje ljubavi prema njemu, svako će se tamo nasjetiti njegovom ljubavlju.
38. pouka. Prisjetio sam se onog časa i zadrhtao. Pomislio sam na strašni sud i užasnuo se. Pomislio sam na rajsko naselje i uzdahnuvši zaplakao. I plakao sam sve dok mi nije ponestalo sila za plakanje, budući da sam u lenjosti i rasejanosti proveo svoje dane i u nečistim pomislima proživeo svoje godine. I nisam shvatio kako su oni prohujali, nisam osjetio kako su protekli. Dani su se umanjili, a moja bezakonja su se umnožila. Avaj, šta ću raditi u čas kada me okruže poznanici koji su me proslavljali videći me u pobožnom činu? Iako sam u unutrašnjosti bio pun bezakonja i nečistote, zaboravljajući na Gospoda koji ispituje srca i utrobe. Tamo vlada istinski stid. Jadan je onaj ko tamo bude postiđen. Preklinjem te, radi milosti tvoje, o čoveko ljubivi i blagi, nemoj me staviti na levu stranu, gde se nalazi jarad, koja te je vemo ugorčila, i nemoj mi reći, ne poznajem te, već mi po svom milosrđu daj neprekidne suze skrušenost i smirenost u srcu, najzad očisti mi srce kako bi postalo hram tvoje blagodati. Pouka. Molim vašu jednomislenost, ljubljena bratio moja, postarajte se da ugodite Bogu dok ima vremena. Plačite pred njim dan i noć u vašim molitvama i psalmopojanju, kako bi vas izbavio od onoga beskonačnog plača, i od škrguta zuba, i od ognja genskog, i od crva neuspavljivog, i kako bi nas ispunio radošću u carstvu svome, u životu večnom, odakle nestade svaka tuga, bol i uzdisanje, gde je uvek radost i veselje, i ushićenje, i trpeza, koja je ispunjena duhovnom hranom koju je Bog ugotovio onima koji ga ljube. Blažen onaj ko se nje udostoji i bedan onaj ko se nje ne liši. 40. pouka. Progovori bogati i svi začutaše i iznesuše reč njegovu do oblaka. Nama pak u Svetom pismu govori Bog i mi ne želimo da začutimo i da čujemo. Naprotiv, neko priča, neko drema, a neko luta pomislima negde napolju. Međutim, šta govori pismo? Onaj ko odvraća uho svoje da ne čuje zakone Višnjega, sam oskrnavljuje svoju molitvu. 41. pouka. Hvataj se za večni život u koji si prizvan pred mnogim svedocima, ispovedivši svoje dobro ispovedanje. Jer još malo, vrlo malo, pa će doći onaj koji treba da dođe i neće odocniti. 42. pouka. Boj se Gospoda svom snagom svojom i nemoj biti saučesnik dela nečastivih, jer oganj njihov se neće ugasiti i crn njihov neće umreti. Evanđelje po Marku, glava 9:44. 43. pouka. Nemoj verovati lukavome koji ti podmeće obmanjive pomisli govoreći: još si mlad i još mnogo godina treba da živiš, stoga se sada veseli i nemoj žalostiti svoju dušu, u starosti svojoj ćeš prineti pokajanje. Zar je moguće da si tako nerazuman, brate, i da ne znaš da te lukavi obmanjuje? Ako se ne pokaješ u mladosti, to jest uzrastu koji obiluje snagom, i kada si u stanju da podneseš svaki trud i podvig, u starosti ćeš se utoliko pre izgovarati nemoću. A šta ćeš raditi ako još u svojoj mladosti budeš uzet odavde? Zbog toga ostavi đavolski put i poslušaj glas istinskog vladike koji je rekao: stražite i molite se, jer ne znate dan ni čas. Evanđelje po Mateju, glava 25, stih 13. 44. pouka. Doći će,
doći će i neće zakasniti taj strašni čas u koji pri ispitivanju nećemo imati opravdanje. Jer šta ćemo moći da odgovorimo Gospodu? Šta je još preostalo da učini za nas? Zar nismo vidjeli Boga slova koji se smirio u obličju sluge kako bismo i mi postali smireni? Zar nismo vidjeli nedokučivo njegovo lice popljuvano kako se i mi ne bismo ogorčavali kada nas žaloste? Ili zar nismo vidjeli kako su njegova sveta leđa bila predana bičevanju kako bismo i mi pokorno nosili jaram poslušnosti? Ili zar nismo vidjeli kako su njegovi obrazi bili bijeni kako i mi, kada trpimo poniženja, ne bismo padali u jarost? Ili zar nismo čuli kako govori: naučite se od mene, jer sam ja krotak i smiren srcem. Evanđelje po Mateju, glava 11, stih 29. Kako bismo i mi postali krotki i smireni, kako ne bismo zavideli jedni drugima, kako ne bismo ujedali i proždirali jedan drugog, i kako ćemo se opravdati pred Bogom. 45. pouka. Znam da je Bog pomilovao mnoge koji su se pokajali. Međutim, najveći deo njih je grešio iz neznanja. Znam da je Bog mnogima oprostio. Ipak oni su imali mnoge zastupnike pred njim. Čitam ono što je napisano o Koreju i Datanu i užasavam se, videći kako ih je Bog kaznio zbog Mojsija. Rasuđujem o tome što je napisano o Marijam, njegovoj sestri, to jest da je za jednu reč rečenu Mojsiju bila pokrivena gubom i treptim. Ako je takva kazna za uvredu svetog čoveka, kakvo će tek biti mučenje zbog ožalošćenja večnoga Boga? Ubivši brata, Kain je bio podvrgnut dugotrajnoj kazni. Šta će tek biti s onima koji su ožalostili Boga? U vreme potopa je bila stroga presuda. Ja se bojim da ne budem istog udela sa onima koji su tada poginuli. Bog se prognevio zbog zidanja kule koja nije mogla biti dovršena. Šta će tek biti zbog naših padova? Ja sam se pokajao, ali ne znam da li sam umilostivio Boga. Umoljavam i svete, ali se može desiti da ni njihove molitve ne budu uslišene. Jer ja čujem Jezekilja koji kaže da ni Noe, ni Jov, ni Danilo neće uspjeti onome za što se mole. 46. pouka. Sišavši iz očevog naručja i postavši za nas put spasenja, Gospod na svojim božanstvenim glasom postiče na pokajanje, govoreći: nisam došao da zovem pravednike, nego grešnike na pokajanje. Evanđelje po Mateju, glava 9, stih 13. Da to ja kažem, mogao bi da me ne poslušaš, ali kad to kaže sam Gospod, zbog čega si nemaran i ne brineš o svom životu? Ako si shvatio da u tvojoj unutrašnjosti postoji rana od pomisli i dela, zbog čega ne brineš o unutrašnjem zdravlju? Bojiš li se lekara? Ali on je pun blagosti i milosrđa. On je zbog tebe isišao iz očevog naručja. On se radi tebe ovaplotio, kako bi mogao bez straha da mu pristupiš. Radi tebe je postao čovjek kako bi iscelio tvoje teške rane. On te i sam priziva sebi sa velikom ljubavlju i blagošću. 47. pouka. Vrata pokajanja su otvorena. Postaraj se, grešniče, da uđeš na njih dok se ne zatvore. Ona te neće čekati ukoliko te čas njihovog zatvaranja zatekne da prebivaš u neradu. Zašto si omržao život svoj, nesrećniče? Šta je vrednije od tvoje duše, čoveče? Ti si je pak, grešniče, zanemario. Ljubljeni, mi ne znamo u koji čas će nebeski lekar zatvoriti vrata svoga lečenja. Preklinjem te, priđi i postaraj se da se isceliš. On hoće da tvojim pokajanjem obraduje nebesku vojsku. Sunce je već došlo do večernjeg časa, ali ne žuri kako bi i ti stigao u obitelj.
48. pouka. Dokle ćeš trpeti svog nečistog neprijatelja, bestidno ispunjavajući njegovu volju? On hoće da te baci u oganj. Eto o čemu se on stara. To je njegov dar onima koji ga ljube. On se uvek bori sa svima ljudima, gađajući ih rđavim i nečistim željama. One koji su mu se pokorili, on, nečisti, dovodi do očajanja. On ugrubljuje srce i sušuje suze kako grešnik ne bi došao do skrušenosti. Svim silama se odvraćaju od njega čoveče, hraneći mržnju i odvratnost prema onome što je njemu drago. 49. pouka. Priđimo i molimo se dok još imamo vremena. Dok smo u ovom životu, mi možemo da umilostivimo Boga. Nije teško da steknemo oproštaj sve dok imamo vremena da udaramo na vrata njegovog milosrđa. Prolijemo suze dok još traje rok za njihovo primanje, kako ne bismo odišavši u tamošnji vek beskorisno plakali, jer tamo nema nikakve koristi od suza. Zašto smo nemarni za spasenje? Zašto ne želimo da se iscelimo dok još ima vremena? Zbog nešto malo suza prolivenih u ovo vreme i radi pokajanja, Bog oprašta sve grehopade. Plačimo nešto malo ovde, da ne bismo plakali tamo u vekove vekova, u tami najkranjoj. Pokaj se ovde, da tamo ne bi bio bačen u neugasivi ogenj.